Starac Porfirije. Brak. Brak ili bezbračnost. U našoj kompaniji radilo je 6-7 ljudi i svi su u to vreme bili neoženjeni. Jedne letnje večeri sedali smo ispod bora i slušali starca. On nam je govorio: "Neka vas ne muči pitanje izbora između braka i bezbračnosti. Ponekad vas duševno-telesne želje priklanjaju braku, a ponekad ta težnja ka stvaranju porodice nestaje, potisnuta božanskim stremljenjima koja su uzvišenija od braka. Kada se pojave čulna iskušenja, ne pokušavajte da ih proterate silom, jer to jedino Satan ide na ruku. On će vam ih prikazivati kao još privlačnija i samim tim vam nanositi sve veću i veću povredu. Najbolje će biti ako ih spokojno dočekate i iz grešnih pretvorite u čiste. Recite samima sebi: mogu se oženiti i naslađivati se radostima porodičnog života i to će biti ugodno Gospodu. Kada se pak pojave želje da život provedete u devstvenosti i čistoti, prihvatite ih blagodarnošću, tajnosti se vežbajući umetnosti svetosti. U nekom trenutku jedan tas će prevagnuti. Neki ljudi streme ka svetosti tako što se bore sa svojim strastima i grehovima, a neki tako što ljube Hrista i slede njegovu svetu volju. Prvi postižu nešto malo, budući da vode surovi, hladni rat. Drugi postižu više. Za one što ljube Hrista, pred radošću ljubavi Božije koju oni osjećaju, sve grešne strasti gube svoju privlačnost i silu. Kada svane i kada u našu sobu prodre zrak sunčeve svetlosti, tama se neminovno povlači." Starac je prekinuo svoju besedu i kako izgledalo, duboko se zamislio. Zatim je nastavio: "Istina, ne bi trebalo ovo da vam govorim, ali ja ću to ipak reći. Čovjek može biti i u poznim godinama, a da se pritom još uvijek koleba između braka i bezbračnosti. Satana tada počinje surovo da ga napada, unoseći u njegovu dušu paničan strah da se nikada neće oženiti. Čovjek u panici počinje traži sebi suprugu i zahteva od svojih poznanika da mu pronađe odgovarajuću kandidatkinju, što kod njih izaziva samo podsmehe i on na kraju biva duševno oboleo. Zbog toga vam i kažem da pitanje braka i bezbračnosti ne treba da bude ideja koja će vas preokupirati. Umjesto da se mučite i uzaludno pokušavate da sami pronađete odgovor, sve sile svoje duše ustremite ka tome da zavolite Hrista. On će vam u svoje vreme poslati odgovor koji je u skladu s vašim duševnim ustrojstvom. Ovu odluku ćete onda doneti slobodno, ne prisiljavajući sebe na to, ne žaleći, spokojno i s blagodarnošću. Na taj način zauvek ćete se osloboditi ovog problema i ići ćete po izabranom putu proslavljajući Boga." Odlaganje braka. Jednom čoveku koji nikako nije mogao da se oženi, starac je otkrio da se duboki unutrašnji razlog njegovog višegodišnjeg odlaganja braka krije u potisnutom nesasnom osjećanju njegove neuspešne mladalačke ljubavi. Otac Porfirije mu je rekao: "Ti si ljubio svim silama svoje duše, ona je postala tvoj ideal, ali ta devojka ti je svojom ravnodušnošću zadala duboku ranu. U tebi je došlo do rascepljenosti. U svakoj devojci koju si zatim upoznao, pokušavao si da pronađeš nju, svoj ideal, ali kako to nije moguće, tvoje srce je ostalo zatvoreno. U starčevu pomoć ovaj čovjek je postao svestan ove skrivene prepreke za brak, oslobodio se i zasnovao porodicu." Prisiljavanje na stvaranje porodice. Roditelji jednog mladića prisiljavali su sina na stvaranje porodice. Mladića je to prilično obespokojavalo i odlučio da otputuje kod starca Porfirija.
I kao da je to za njega bilo nešto najobičnije, otac Porfirije ponovio je mladiću od reči do reči ono što su mladiću govorili roditelji. Činilo se kao da je i starac bio prisutan tokom tih razgovora. Nedavno su te pitali, uverljivo izrekao on, koliko ćeš još odugovlačiti. Došlo je vreme da postaneš domaćin, da stvoriš svoju porodicu, da imaš ženu i decu. Ako se ne oženiš, ko će brinuti o tebi u starosti? Ne bi trebalo da ih ubeđuješ u suprotno, jer su sa svoje strane oni u pravu. Kada bi ti bio na njihovom mestu i ti bi govorio isto. Oni na sve gledaju na svetovan način. Hoće da živiš srećno i da imaš spokojnu starost. Međutim, zar je malo porodičnih ljudi koji u starosti budu zaboravljeni i koje deca napuste? Čovjek treba da zavoli Hrista i u tome se sve sadrži. Tada se sva pitanja rešavaju, svi problemi iščezavaju. Kada se susreo sa mnom, ovaj mladić mi izrazio svoju ushićenost starcem koji ga je s velikim rasuđivanjem upravio ka većem dobru, s razumevanjem se odnoseći i prema rečima njegovih roditelja i prema njegovim sopstvenim ubeđenjima. Tebi će s njom biti veoma teško. U maju 1072. godine jedan mladić, duhovno čedo oca Porfirija, posetio je starca u hramu Svetog Nikolaja u Kalisiji gde je on tada živeo. Mladić je želeo da se sa starcem posavetuje o jednom veoma važnom pitanju. Otac Porfirije je voleo ovog mladića. Smatrao ga je članom svoje porodice i veoma se obradovao njegovom dolasku. Isto je osjećao i ovaj mladić, jer je starac za njega bio iznad svih ostalih. Njihov razgovor trajao već nekoliko časova, jer su s jednog pitanja prelazili na drugo. Onda je otac Porfirije rekao, a sada mi ispričaj o onome što te najviše interesuje. Kako to znate? Nikome o tome nisam pričao. Hajde, hajde, blagosloveni, pričaj. I zaista ovaj mladić se u to vreme upoznao s jednom devojkom. Želeo je da pre nego što objavi svoju veritbu s njom, čuje starčevo mišljenje. Tako je uvek postupao. Ako starac Porfirije nešto ne bi odobrio, on ne bi preduzimao nikakve dalje korake u tom pravcu, ma kakav da su pritisak vršili na njega. Prema tome, mladić je sa svim pojedinostima ispričao starcu o svojim planovima, a zatim zatražio njegov savet. Imaš li fotografiju ove devojke? Upitao otac Porfirije. Daj da je pogledam. Uzevši fotografiju ove devojke, starac je dugo i ćutke posmatrao. Šta ste tamo vidjeli, starče? Zašto ništa ne govorite? Da li ona dobra ili nije? Ona je veoma dobra devojka, samo je veoma aktivna, neumorna. Biće ti veoma teško s njom. Dobro, onda ću prestati da se viđem s njom. Ne, ti si hteo lekara, lekara si dobio. Ti si od Boga tražio lekara, on ti je i dao lekara. Što si tražio, to si dobio. A sada kažeš, prestaću da se viđem s njom. Ona se dopala svim tvojim poznanicima i tvoji roditelji su je prihvatili. Oni bi želeli da ti u starosti budeš spokojan i srećan. Samo napred, ja ću se mnogo moliti za vas. Ja ću i tvoju verenicu prihvatiti među moja duhovna čeda, kao što sam nekad prihvatio tebe. Često ćete zajedno dolaziti kod mene, a ja ću se radovati, voleću vas i ponositi se vama. Ti znaš koliko te volim i ja znam koliko ti voliš mene. Neka blagoslov Boži bude na vama. Uz Božju pomoć sve će biti dobro. Tako se dogodilo. Mladić se oženio ovom devojkom, ona je postala duhovna kćer starca Porfirija i to je jedna od najbliskijih. Starac Porfirije je mnogo voleo. Međutim, ovaj bračni par započeo svoj život usred nevolja, nemira, rastrojstva i patnje. Bilo je mnogo tuge. Usled neprestanih briga, mlada supruga nikako nije mogla da postane majka. Nisu pomagale nikakve reči utehe sa starčeve strane. Njeno nespokojstvo dostiglo je krajnju granicu i ona je odlučila da ode na skupo i bolno medicinsko ispitivanje. I pored toga otac Porfir je uporno tvrdio, ti ćeš imati dete, ne brini i ne troši novac uzalud. Još jednom ti kažem, imaćeš dete.
I zaista ova žena je ubrzo rodila prekrasnog dečaka, dar Boži blagosloven rukom samog starca. Trebalo bi primetiti da su ovi supružnici imali samo jedno dete. Zbog toga je starac Porfirije govorio, imaćeš dete, a ne imaćeš decu. Onaj ko je obraćao pažnju na starčeve reči, lako je razumevao njihov skriveni smisao. Kada je prvi put video novorođenče, starac je srećnim roditeljima rekao, ovo dete je plod mnogih molitava. Sprečio je raspad braka. Koliko se sećam, otac Porfir je uvek poklanjao posebnu pažnju bračnim parovima. Bezbrojni su slučaji da se, zahvaljujući blagodatnom uticaju starca koji je obilovao darovima Svetoga Duha, ponovo objedinila porodica, iako je zbog unutrašnjih problema bila na granici da se raspadne. Zapamtio sam jedan karakterističan slučaj. Starac se vozio taksijem. Usput je razgovarao sa taksistom i upitao ga, imaš li ženu? Da, imam. A koliko godina živite razdvojeno? 5. Razgovor se nastavio i njegov rezultat bio je veoma potresan. Reči običnog, nepoznatog sveštenika ostavile su tako snažan utisak na taksistu da je on bez oklevanja otišao kod svoje supruge. Razvod braka bio je sprečen. Prekomerno poštovanje staraca. Neka starac ostane u senci. Starčevo pedagoško iskustvo bilo je neponovljivo. Ocu Porfiriju bili su strani autoritativnost i zapovednički stav. On nije težio da svoja duhovna čeda učini zavisnim od sebe, da ih priveže za sebe kao za nekog idola, a što se često završava oslobodilačkom pobunom. On nikada nikoga nije plašio, niti ponižavao. Strah često izaziva u čovjeku osjećanje neprestane strepnje i nesigurnosti u vezi sa sutrašnjim danom. Njegovo umeće nije bilo antropocentrično. Antropocentričnost u svoj njenoj raznolikosti sa svim projavima samovolje i ljudskih slabosti bila je potpuno strana ocu Porfiriju. Starac nije negovao kult ličnosti u formi kulta starca. On nije težio da svoje mnogobrne posetioce dovede u zavisnost od njega samog. Nije stvarao duhovnu stranku, nije vrbovao svoje sledbenike. Budući da je on sam živeo u Hristu, revnosno i sa velikim rasuđivanjem pokušavao je da i druge ljudske duše sjedini sa Hristom, da za njih postane putovođa ka nebeskom ženiku, ali da sve vreme ostane po strani, u senci. Starac je znao da čovjek jedino tako može da se spasa. Iz knjige Hristova lepota spasit će svet rečnik svetog starca Porfirija.